Ne, sunt al zis în Mulacă, de Ilie Cernă. Ziile! De ce nu mi-l avea? Lazare, da, tu zi în Cernă, tu vă lăg. Vide Cernă. Ne Cernă. Bură, ta în Cernă. Eu îmi tăi schimb eu, băzit. Mai am bine. A? Ne-am mult de lacu, băi. Да, неки ликови су већ први, знаш колко имају поена? Колко? Пети ја бил те. Шје? Навијет. Ајде, на мајсу турнир. Краја ти, бре. Како турнир? А како ќе ти играм у турнир? А како, с ким да играм турнир? Јао, да, бре. Мако се, брате, бъде. Ај, позови Алекс. Ne može, cross platform, genijalac, jebot. Odakle ti toki mozak, brate, će da ti pukne lobanje, koliki ti mozak? Čimo onda... Invite koga hoćeš, brate. A da je PlayStation. Nemam nikog da odem za friendove. Ali mi vidiš backbling? Stani, ušao sam u ovom. Rale, vene. Faride. Night. Braga ga in naga. Riga hta sa. Cetralava. Cetralava. Sac. Dve točke. Čemu arenu? Mandara, Lazar, hashtag, haš. A streamaš? Gv na 100 suba. Da. Šta je stavio? Blinkfight. Vidi backblink. Odakle? Iz shopa. Što je? Vukim gifta. Sa onog njegovog, brate, sedmog naloga, mislim, ono, Steven 07. Ovo je 200, ali da? Da. Ali brutalan, brate, gledaj, brutalan backblink za... Onda ću joj giftan sebi se catchio. Lalo, šans. Catch color? Ne bre, bolje trošimo na tvoj jacet. Nema V-Box i Catch Color. Nema, a? Više nema. Bilo bi dobro da možda spajaš V-Boxe. Da giftaš V-Boxe, brate, to ste da kažeš. Plavi je Rapid Lever, brate, ne jedi govna. Šalim se, ću čarđu. A nemoj, hoću da mi bude teško. Mislim, ne kažem da nešto igra stadim, ali hoću da mi bude teže. A će to, ću ti ne prdi. Pa, brate. A, brate, mogu, stani, čekaj. Eto, ja kad pokušavam tebi, na 19 da... Mnogo mi blizu su lice, brate, ću da izbuljim oče, znači. Ja samo da ti kažem da znaš da sam ja pao kroz ovo sa tem. Gdje si ti? Ostavim zi! Čuti ovo. Saj, brate, u opisu imam Fortnite da mu se zove BM Bubble. Treba sam da uzem belog, deli lep. Ovo, brate. Ovo,
Fivim, ti destroio sam te, se čarođom jebote. Jedan lajk, ti koji si lajko, javi se da igraš turnir s nama. Ako si na PlayStationu, mislim, e. Carry no mala. Pao sam skroz dole, spana. Full bubrek boksu si me jebote. Aaaa! Zaboravio sam da kliknem dugme da mi je build ono, mislim. Ovo što je satisfying double edit, bato. Ja nemam te pišnjaca. Gdje si ti? Na muđenoj adresi. Uf, jebim ti sunce. Koliko sam dao, najdje ti? 208. Brate. Aj, reset, reset. Sorry, stao odjednom kao da me... A, pa ja si pin mi je malo velik. Pacim mi skroz tamo. Moram držim sveta na to. Gigbox? Ne brad, ja sam geknu skroz dobro ono. Ja isto. Počeš im glavu, bato. Perfect timing, stavite petrijski zid po zadnji. Ja sam da ti... ...dobio. A ne. Dobro, moram za mnje ti želi. Deši, deši. A sam te hito jebao te koji kurac? Jesi, hit sam za... Sad ću na Invictus team, brate, da napišem. General chat. Jedan za cap PC only, jedan za cap nebitno koliki PR. Jedan za cap 10 milion plus points, a... Jedan za kap, dm posa 4. Evo ga. Jedan za kap posa 4, evo ga, lik. Koliko imaš god? Hi. Blokao sam ovo liga. Retarde glupi, retardirani u sranku je da mali. Što bilo, što bilo? Javlja mu se, e, koliko imaš godina, buraz mi piš, ich liebe Deutsch. Retarde, napisao si poruku u grupi, vama. Jedan za kap, posle 4 fast. Da će mi se javiti. Jedan za kap, posle 4 fast. Hoćeš li? Šta, brate? Više da igramo.
E, dođi. Htio sam da ću izađeći. Dođi. Brate, ako lik ima manje od 10 godina, ono... Šalim se, ajde. Onda bolje igra od nas. Svedno neću igram s detetom koji ima, brate, 12 mjeseci, ono. Napisao li ka, e, neki Vuk Pro, ima 10 godine. To je 2020. godište, a? Kona? Nemoj da ruši. Brate, mora srušim stepenice da je prošao tamo. Nisam kažem da mi ne. Kako ste debil, brat? Ja? Da, brat. Na šta bi ti uradio neki bod igrač, a ne ja? Tu bi te jebo bi te lik. Ja, ne bi ne bol igrač, ne bi ti jebo. A ovo, brat. Ne, ako te skupio. Pa blokos će me gore. Brate, što ovako, brate moj? Koliko imaš godine to, 12? Da. Žaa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 a
Ajde, brate. Pa što je Karen, brate, ja ne verujem. Brate, hoćeš li više? Samo si napiši kaj. Kaj je? Što mi se ovaj požel na Darkov 4 mrtvi, brate? Neće ne igramo turnir, može? Ne, ne. I Daro jedna, brate. Ali ajde ti, brate, kako ti padneš, kako? Ne zbuldam pod. Opa, sam to. Kad si debil, brate, kada ti fora da mi boksaš onako padaš. Oh my god! E
Vidiš kako si stupio da se f, brate. Dobro, brate. Pa ne možeš tako... Stupid poteze da praviš ono. Aj, stup. Bravo, Feder, jebote lever u dupe, mrtvi. Brate, ono, šta znam. Ovako mi gotivnije. A ti nisu zajebo? Ne, bre, tebe. Ja, sad viš ne znam kako da se viš ne znam. Ja sam se slučajno izvukao, brate. Kako te zbunjujem, brat, traumiram te. Što nije tela da staje kon tamo, jebate. Ping. Da se si reset. Kakav si duz čumar, znači onaj smarač. Može. Nemoj, brate, to da radiš ako ćeš da padaš, ono. Kako te nisam kuno, znači polomit ću sebi ovo dlana. Što znači double edit, jebem ti sunce, pičko. O, sam te kuno, jelo sam ti... Oj, oj! Brate moj! Hoće još čarč. Stani sekundu da probam da napravim neki kombo. Epic čarč. Ovo je nešto kao naranđasto, kao nešto. Ovo je red jebem ti sisu. Dobro. Hoćemo sivol metalik. Ne sivol. Ama nazdiko, ali bombastik. Eto kura natural, no plastik. Loka toko, loka bombastik. Ese loka enemina ma mazdik. Tala mazdiko, ali bombastik.
Još se prosvoči. Co? E. Vidi. Stani. Neki naranđasti pikix. Stani. Gdje vidi. Dođemo ovaj god combo. Šta dobro, si retar? E, dobar. Može. Ili ovaj. E, čekaj, to ti skoro bi se lankalo. Da. Ili se ne vidi kao zato što si. Skoro. A čekaj, koja tebi boja? Naranđaska. Dobro, znači. Ali da babović. Ili da uzem i... Ne ovo bato, ne ovo slučajno bato. Ono na sami, na cesar iz kogor, ne. Air kogor. Ili ovaj kombo. Možda je ovaj bolji. Dobro. Ne, ne. Aha. Znači onaj sa čarapu na glavu. Jebem ti što je udalio kao tryhard combo neki. Sad uzim ovako, no, mislim ono... Daj, failam, mrtvi, double edit, kao da je nešto težak. A što, stani brate, ću double edit. Nemoj! Boj! Živi si, svinjo. Ma što? Šta ti je? Nemoj. Sretan. Buzi. Buzi. Evo slan. Slan. Nemoguće. Šetam. Aj, nemoj pusti. Beži. Beži. Aj, beži. Neću ništa, samo znajem. Samo stavi se čar za služe. Nemoj, čuješ, nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj. Skide ko, brate, leđi, pam, pijemo te. Moja, aj. Ajde. Sad ću probam da ti klipam, ajde može. Ajde. A što ćeš da mi pukli sada? I ja sam pao jebote, sad vidim kako si ti pao vrati. Kako glupo padam ono, znam na što ti hoći da skočiš ispod mene, vidiš da nema pod. Mislim ono kasno vidiš. 15, su ove biljine. E, ping, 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 250. Beautiful. Beautiful ping. Baklo, bre. Brate, pao sam skroz dole, ajmo. Koliko imaš health-a? Koliko ti? 43. 49. Eći sad mi budem pukno što je. Ping 250, bravo. Bravo, zadnji.
No. Nabijem ti ga majke tako kamperske usrne sa čekane. Bog da ti deca skakala na space bre. Žibim ti gušu. Aj, Doran. Čuješ? Opa, a dobro. Čekaj. Aj. A uđi ovdje. Aim kurs. A što to? Gdje dođem, gdje dođem, gdje dođem? Gdje si? Ne sve. Ne, ostalo ti dva kopela. Ozbiljno. Da. Ozbiljno. Ajde, ti je glup. Dođi ovdje, bre. Ajde, dođi. Ajde, brate. Beži, bre, ne mogu te box fighta da igram. Samo uđi, evo te. Ne mogu te. Ne. Uđi, brate, uđi. A co? Uđi. Ti si su. Ti si. A ne. Jo, kada ti je. Boris, kada uđiš? Jer sam ušao unutra, ono. Mislim, gdje ti je mozak, ono, glupačo? Nije ti ovo basket, ono. Ik da. Ajde malo da dirim u koji boks ovdje, brate, ono. Aj, ali obični boks, ja ne mogu je. Budi. Ne, ne, a daj mi da ti dam brak. Plus, plus. Malo je obični, da si li za, brak. Hito će me, koji kurac. Zato što je zlo pinje. Kako dobro pinje. I ti se dobro zavzio da ti ne razim. Dođi da ti dam zašto. Ali da igramo ovdje u box fightingu. Ne. Oči. Moram repetirati. Tu bi ja ne pušao. Ko ti bi za to? Kaj si se zbunil, bato? Evo, pa da, mi je 273 ping. Mislim, da mi je si zedito. Bilo mi je sve zatvoreno. Bravo. Beautiful ping. Gdje sad ovaj double head? Ovo je za tebe samo, može? Stani. Kad ti zastao genijalac. Tako mogu ja i triple edit. U razvoju jesi. Aj, oči. Šta? Misuri, misuri, misuri. Mislim da ti nas prole. Ne, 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 šta? Dobri. Mislim da ne dođi, ne možda vidjeti. Kad se popim kroz gore, aj ću se flex malo editi. Usir jedan. Uzem ovako, i skočim ovdje, mislim da mi se vidi zmije ispod glave. Ispod glave ili ispod šešira, ono? Ispod kosi, ispod kosi. Zmija. Ne vidi se, ali ja zmije. Ja ti si zmija, a ja sam zaba.
Ne znaš da bežiš, ali džabe džabe. A da upadim u banku koju je samo Lilo. Ti izvini za bež. Ne sari. Ja bih se sviđa sa brigantikom. Nemoj, pusti. Ja mogu da se izbaci, nema da ga upam. Ja, ne mogu se da mi kaže, mi se bagovala ova prta. Beži, beži, evo, koris. Pičko jedna, pička ste, svi su te debelo. Aj, boks, ajde, nabijem ti do majici, bre, alo, bre. Beautiful ping, I have. Ne, sari, znaš što je bilo? Šalji mi ne deko i screenshot, brate, da je jedan drop pao na drugi, brate. Ne, sari. Brate, da rečeno mrtvo. Ajde box fight, brate, samo uđu vamo, jabote. Nerviraš me, jabote. Ako jesi, veri mi, vratit će se. Brate, uđu u box fight i ne jedi guvna više, jabote, nerviraš me. Ej, ej, nemoj se bavim. Ma, ej, bro. Ali ti samo s kumunama? Nije to kuruma, to je ganža. Oće? Ako te pobedimo kurumama, igramo box fight ono. Ne, bez. Pička nama. Ti će meni glumiš dildo. Odmah vodi Draganov. Ne, odmah vodim Kuća. Što, nisi tu? Puse! Dejti za beautiful damage. Nabijem ti ga majke, znači. No, skupu da vrat zahjavim. Dobro, sa 2 metra. A evo, uđi, uđi box, jebote, nerviraš me više. Ću da odem sam da igram nešto. Ok, go, bitch. Aj, ne kinji, ne buđe. Brate. Gdje si ti? Box fight. Ne. Uđi jebote. Ne mogu brudi igram te šuge u box fight. Beautiful damage. Oh shit, dude. Dude. You're really so bad, I can come better than you shot. Kvaki dara mrtva. Aj bre, box fight, jebote, ne iznervirat ćeš me stvarno, Aleksandre. Gdje će me nervirat, znači? Oću box fightove, ali te box fightove neće. Šta im fali, retardi glupi? 34, ali... Aj, jebote, pretario si isto kurumu, jebote, hajde da uđemo, šta kenjaš više? Aleksandre. Nerviraš me, ti ću sam da igram.
Nemoj begat, ba. Znam da si tu, nemoj da se krije. Dođi unutra. Ne možeš ni da imaš javote. Ma da. Brate, prdno si u mene. Šta ti je retard i retardirani? Malo umri. Ušu iz spectator mod, majki ti retarde. Jedi govno da sam red igram. Odu krat. Kaka si pederičina znači. Kaži ti to klažiru, en. Klikni redi da ti prste ne bi bolo mi znači. Da mi prste ne bi bolo mi. To si nervozno, brate, a? A? Jeli? Aj, co retar, brate. Nervozno sam da se zato. Baš ima se. Nemoj da se sekiraš. Daj. Mene slatko, malo to pusti. I nemoj da se sekiraš. Sreo sam u njej. Brat i sestri u njim. Što ima čudan nadimak. Željko i Željana. Kažem čudan nadimak. Džegeran. Vidim i Čaleta. Šta je Lazar, rekao šta radi? Nije igrivici. Evo je ovaj moj. 5 sati kaže snimao live juče. Kaže mi ovaj moj. Džegeranka. Ne znam da mi više na tebi ili na brat. Verovatno na mene. A. Kaži, brat nije ni igra, ne staje. Ali igri Džegeran s tobom taj. Najprve sam u Lolo, brat igra. Ako igri, što je igra? Bože, mogu ti kažem nešto? Šta je? Nemoj da se sekiraš. Si gledao se, znaš da li? Poslao si, brate, u grupu. Ali, a si gledao kako stvari? Da, nije. Ko su svaki što si posao sam pogledao? Jer ti uvek imaš nešto pametno da pošalješ. Pa, realno ima. Realno je dobro fora. Što je najgore? Ali realno nema. Nemoj da se sekiraš. To sam sve teo da vam kažem, imam sekiru, ali nije... Ti imaš sekiru, brate, ali nemoj da se sekiraš. Nemoj da se sekiraš, brate, nije preporučljivo. Samo mi možemo da se sekiramo. Da, brat, samo ovdje, brat, se sekiramo, to je naša fora, nemoj ko Janko što si ukrao da se šajiš. Ajmo ovdje. No, se šajiš, brate. No, si počeo da se šajiš. Počeo. Ne, krade taj laže, brate. Ako se šaji, on se sekira, počeo si se sekira, što ti ne valja. Aha, pa tvoj glas. Pozdrav, Barbara, mi ćemo da ti kažemo koji tebi glas pa, najviše pa tvoj. Pristaje odgovara. Pa tvoj. Tvoj glas, brate, znači. Tvoj glas, znači. Ja bih čekao, znači, jer čim je on tvoj glas, on ide uz tebe, brate, znači. A ovi tvoji ne idu. Da, to su ne tvoji, nego oni. Oni isto nisu tvoji. Nisu tvoji. Nisu tvoji. Znači, nemoj da budu tvoji, tvoje je tvoj, znači, ti si svoja, budi svoja, nemoj da budeš nečija. Nemoj da si sekiraš. Da. Nemoj da si sekiraš. Nemoj da si sekiraš. Nosi sivu trenerku. Ja ne znam, brate, šta vam je strzive trenerke? Ne znam ja, brate, ja ceo danas sam... Kako su rušni bote. Baš se pitao šta ima... Baš se sekiramo. Siva, da li je crna, brate, kako... Nisi nam jasna, brate. Mislim, nisi ovako jasna. Ne znamo da li je jasna. Ali... Ne znamo da li je jasna. Daj mi si... Ja grob, da me... Da li je jasno? Dam ti šodom. Dođi.
Ima plave lajke. Od te čudnotvorne sive trenerke. Ja ne znam šta je s te sive trenerke. Da. Uvijek. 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 Ovaj plače. To nije Devito. A Devito, ja. Stavili ste neku belu fantomku i kao, ej, ja sam Devito. Čekaj, sad i mi isto stavimo. A, ovo tu. Idemo mi. Koje bi mi godište dali, iskreno, koje godište bi dali? Znači, ne bi ti dali godište. Ko bos ja da imam godište? Znači, mi damo tebi godište i mi nemamo godište, brate. Ja ti ne mogu dati godište. Ni ja isto, znači, ne mogu. Svini, ali... Ne mogu, znači, lepo si pitala svaka čast, znači, pristojna si, sve okej, okay, ali, brate... Tražiš nešto, brate, ono... Nešto što i nama treba. Daj ti meni godište, brate, ajde. Daj ti meni godište, znači, daj nama godište, pa... Da vidiš kako je. Da vidiš kako je. Ovo. Dalje, idemo dalje, idemo dalje. Evo, 54. minut mog koncerta u Tuš kabini. Evo me. Gloj. Pozdrav, druže, znači, kakav ti je to koncert u Tuš kabini, be, brate. U Tuš kabini se tušira da ga je. Jaa, tušira. Kakav je to koncert bez publike, brate. Znači, nabavi publiku pa onda pravi koncert. Ja te ne bi slušao. Ja te ne bi. Nija još ne ljutiš, ali još po Tuš kabinu, brate. Ne bi se dobro završilo. Bože sve te, brate. Još sigurno je naked. Ne vjerujem ni da znao to. Još sigurno je naked. Pozdrav, drasta. Bravo. Beautiful thing. Ja izvadim pikik, samo mi izvadim ovo. Bravo. Vidi, idemo. Co? SBB brat igra bolje Fortnite nego ti. Zna da change gunove. Ajmo ode. Gde si jebote penis ono brate? Ako mogu da tepe ono brate jedi govno. Mislim ono nemoj da si sekiraš. I halo smanji jebote penis. Smanji. Ne, ovaj Mihajlo Bato u živo zubi gdje. Smanji si njo. Okay. Sali imaš mapu jebote. Kako ti se prijelima? Full chin ono. Mihajlo smanji. Šta imaš? Ao. A toliko i roke su mi isti, dođi. Dobro, što? Znači, nemoj da se sekirat. Brate, pusti tu fioku, jebala te fioka. Laki ćemo sad, laki ćemo sad do kraj kandala dok ne počne novo se da ne idemo u sasvim drugi kako znam je ono. Oči, malo bi izgubimo pojena. Vrati si su stare dane, kockarski. Nisam druga igra, ja sam igra samo ovo. Sam igra samo da opazim. Evo ga li pored mene? Ja bih mi imao... Mama, da se sekiraš. Čano, nemoj da se sekiraš. Ova braća mi skaču ovdje po glavi. Sad gdješ kad mi upada ubojica bat ovdje. Uzmi, ja sam respawn, verim. Si lol, bro. Si lol. Gdje strčem da provam da uzem kola neka i da šturnem, bato. Nemam kola. Ide.
Ne kuri. Ne kuri stak ne vidim preko ne vidim. To je to, aj nek pođi zora, nek mu vati, brate, molim te. Jela to mi zove. Bukvalno. Još sam likad, sam ti ima da liče za placement. Sigi. Aj, brate, ova zona je, te što pegla. Top 18, na koliko si dobio placement? Na top 12. Ma daj. Ne pomeri. Pa sad ja su sigurno, mislim, ono, ubio te jedan, onaj što te, onaj siren batuju, šta sam uradio, krekao sam ga, brate. Brate mili, smanji si te se, živi zdravije, bote. Mnogo kvari live, brate. Retar, brate. Na, on je retardiran. Ja, on je dobro. Smanji mi hello. A se čuje mnogo retardirana pesma baš. Čuje se baš se čuje i to baš baš baš. Sad se manji. Ali si dalje. Ne, niš treba još. Dva skida niš jeli. Jedan, brate. A, pa meni je puški da po dva kad bi gledam ovako. Vjerovatno zato što imam bio da bol pijem. Ne, nego kad spetaš ono kasni spektitor. Kada pojavim krilni dvajde. Pa da. Nemoj da se šakira. Hodi li godi se dođe? Ne strašno što im nama treba. Smanji Mihalo, brate ne, moj. Ne, ne, bre, brate. Brate, smanji jebote, pas u dupe. Kaže mu da se ne šakira. Gde, bre, se jak. Gde što je kurac, bre, sati. Kaki sat, bre? 5000 sati još. Ima još. 5000 sati, bre, što je žanak. Kada, baš bi imamo toga, bre. Iskreno, šta bi dao da imam 5000 sati, jebote? Mislim, brate, ne bi se šakira. Tate, ne bi se šakira, mislim. Ja bi se sakira za toliko moja pridatka. Ne bi se sakira što si sakira. Brati, morat ću se reći za nju da zvonim neke pare, jelote. A ja ću morat ću da se sakiram. Co? Morat ću ja, brati, moraš ti kraj. Co, uporedi Citinu, lako i ja da dobija pare na kapu i uporedi tebe. Ti si pro player za njega. Mislim, ona nema da se sekiraš. Ja, da, moj internet brže menja ga na njene gore. Camper Level X Pro Max. Samsung. Si lude uznemo ovakav kombo. Vraćam se. Bolje da sam se vratio, jebote. Nabijem ti ga ma... Uuu, 40 full damage.
Jebem ti mamu, bre. Kakve pedeće. Ovaj lik je počistio cijel lobby, znaš? A ubrate, znaš? Ovo dvojicu sam samo njih dvojicu sam pročitao u chatu, brate, od početka gejma jebate. Ovo je DXR, DXRK. Seks, droga, seks, droga. Seks, drug, alkohol. Koliko imaš bojena? 15. Dobro. Hranim se vrijeme na 3000. 3000. 3000. Evo i sad će me zaradi na mesin kraju. Aaaa! Lazare, šeši da da ti ne nasiš kraju. Nisam ja kući. Evo. Al možu ja tebi na mesin i ti meni. Dobro, isključujem zrušlicu za to što hoćete. Izvinjam se, moram smanjim malo TV. Klikni ready, bre. Šta bre, ready? Pa ne mogu, moraju nameštim kreve. Ovo, brate, što peglaš to, evo te. Šta bre, co ovo? Ona pegla. Spava ovde sad premenim sad. Klikni ready, klikni ready. A što je klikni? A, kraj. Klikni ready. A cepaj ti, dobro, ajte, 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 ajte. Kad ja danas je počeo da govorim malo glasnije, onda sam ja, mislim, eto, to je pravi on. Kad govorim tiho, on se sigurno zaklinje često da govori tiho i mirno, a onda ga to nervira, to što govori mirno i tiho, to su sve neka opšta mesta. I onda kako se nervira, tako podiže glas, a kako podiže glas, tako podiže i svoju misao. Halo? Možeš koliko toliko da smanjiš? No. O, kako se šupio? Ja to moram da čujem, da te, znaš. Ti si lul, gluvan za sve. No, ti mi biš da si glu, brate, moment. I kada se to da ne bi čuješ čao? Kaj daš govor? Šta? Redi, a co? Klikni kocku. Thank you.
nikad ne radi. Ti sindikati nisu taj pete, ne možda se umiješ. Samo to da ti kažem pre nego što počneš. Dobro, odgovaraju mi ovako kao, ne znam sve što mi se desi. Hvala svim, hvala svim, hvala svim. No što, ja uđam povrazi na kakvim vidici tu, gledam još nutra. Ti? No, dobro, rekao da si se uplašila, što mi je mnogo dobar story, pa da me rekao ne preopinu. Ne znam ko Thank you.
Alo. Šta je ovo, Dead Run? Ne. Nego? Nego muđe. Ja pao dole. Ovdje se fajta, ne? Da. Ovo se s pikicima fajta? Ne, brate. Ko? Lazite babo gore. Šitom bre, kidare. Ne razumijem, brate. Ovo je tvoj čovjek. Aaa, njegov je žuti neki. Evo ovaj. A gdje si ti? Evo ovaj, neću ga. Staj, da rasporedim ljudi. Ali tebe ubilo? Da. Ali se mi ne znam kada ubiješ neko. Nemo. Ja sam i dalje na čaru. Možda ima i još neki dikani gdje su. Pa ima. Ne, ima samo tada. Ima rift. Šta će mi rift? Kako sam ga baito, vrati. A što samo 80 materijala? Ovo, mada tako. Brate, ja ih počistio od gore. A i gore može pa je? A ja sam na... ne, ne gore, ne gore do mene, na vrhu. High ground. Imam ga usta. Si mi tu fajtite? Da, ja sam pao dole. Na lavu. Na lavu si pao, a? Ne, ima više lava. O, ima. Ima, ima. Mnogo ti dobro. Ete, close counter, e counter, to znači? Ne, to su neki different game modove. A, što sam ja nomad? O. A čak i ti imaš i shield. A ti nemaš? A čak i 50 health imaš, ili da? 75 health i 50 shield. Ja imam 50. Vjerojatno dobiješ kad nekog ubiješ. A, ja sam ubiješ. Ubiješ. I dobiješ i materijali kad ubiješ. Ubio. Ne, brat. Gdje imam... gdje je 25. A to je to što se ne mogu izgledati što sam napravila. Što ti, što ti? Široko? Ja bi vidim. Široko je ti, ako ti vidim. Ajde, zašto si štebio?
Jebem li ti kevu, pičku bre. Pokla se svim likom, znači. Mislim da sam tebi zabio. Ne, ne vidim ništa. Ne vidim ništa. Znaš ko tu bio? Zona. Ali ko dva zona? Ali ko dva zona vaze? Ne, bila je gore zona. A kod vas bila? Pa dole, ako ću zonu bila, neće da je, ne. Brate, što su i mene targitaju, ti me ubije na kraju. Pa bolje ja bi te bila nego neko. Pa jest. Ali još jedan ga odjeti. Brate, jedan, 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 jedan. Brate, ovaj lik sve vidi kroz ovaj smog. Peder mu ubijao, kako me retira ovaj Marija, znači ubio bi ga. Urija life, znači. Ubi ih pre. Brate, meni kad nas ovaj skin deluje kao da imam Damija jebote. Pa brate, ja bih ne bilim dvojice, neke li smo kao ti rok. Ko je ovaj kid, bre? Šitam, bre, mrtva kidara. Lagan je on. Ja vidim da je stavio na prvo mesto. Ja odijem 18 kila jebote. Znaš? Kako bro sam? A ti smo 20. Ja sam 39. Šta bi? Kako ti imaš? 19 kilo. Ne bre, ovdje ti jao. 175. A ukada mi kriči se. Kako nas imaš metra? A možda imaš. Ovo mi serije, brate. Brate, gle, pedera mrtvog, bre. Ne, brate, najbolji ovaj pack sa čarđom, ono, mislim, šta kinjemo, mislim. Rokim, da molim. Ti bio? Ne. To je to, vre, čisto lovi mandara.
Kako zgubljeno izgledaš, brat. Pičku materinu. Kaka sam pička. Idemo da dropamo trtu bombu, ajde. Oooo. A da ti pišu prvi. Ja imam 3-2. Ne, ovo desno, brate, tu ti nešto za tim. A, 16 je. 1-28. Pičko jedna. Samo mene targetaš malo, ti jedeš. Ti se tebe targetu kemi. Moram uzimati, moju imaš 2 kemi uzim, brate. Si sve. Ne, još jedan lik da mi dođe, bre. E, pa ne mogu. Gdje, evo ja ću ti dođe. Gdje, to si sve. To je to. Vem te usta kako čekaš, tako iza zida vrati moj. Ik da. Kako ti imaš? Ovo šta radim, brate moj, 200 health imamo. Ja idem li te usta jedna, pokvarena. Daj jedan 200 health, brate, neće se, 32 kilo ima. Lik mi van shotao sa double barrel. Ne! Ne verujem. Brate, šta sam uradio ovom liku, ja ne verujem. Ja ti, znači ti pojem. Ne znam, je kolektovano. Maki, ti što ti na drvo jebate? Gdje ti penis? Victory. 35 kill imam, brat. Ja sam drugi, ja ušao sam zadnji. A kako ćemo kill? Imamo 35, jebote. Nastavljamo. A nisam ni znao kako se uzimaju ganovi, jebote, znaš? Materina pederska ona mala. Valdo pustim se te lice. Brate, što me toliko targetaš? Fokusaš, stari. Sad ćemo koliko ga targeta.
Spremni te usta, pederska malačka, ona. Ko si gej, ja ne veram. Sad ćeš spremni te usta kada si gej. To je to, vraća se Maki. Idem tu sisu. Ali imamo isto šalta. Koliko imaš? A ne, imam 75. Ja imam 75. Gde si jebote? Ušao sam ti u zonu. Nije moja šta nažeće. Ja sad kad kaže floor iz lava. Dođi drolbi. Idem te usta, pederska, koliko imaš helta? Nula. Koliko imaš hile? Ja imam 40, brate. Ja 29. A zašto koji je bilo? Oh. Destroyed. Какие-то мальчики. Quasi pedera pederčina no. Brate, nikad nisam razumio tako veliko je. Au, brate mili. Četiri za glava, brutalno. Koliko imaš kila? 3-4. Imao sam 27 kada. Jedi brigona. Odmah ti kada. Sad će još. Sad se jedna lavirana. Evo ti majku. Ti kod ovog ovdje nije repetirano, znači jedan je. Ne može dva metka da ispali. Da, mene već je plisa. Prođi mi kroz sve. Kako tebi toliko
otvori se pica! Jebem ti usta. Najviše je 75, 75. Nije. Kako nije, brate? Ja sam imao 100-100, brate. Tako pičko, ne da ga igram, da. Nije to nada. Gdje si, gdje si? Izvijeka se, ne mogu bilati ničar. Ja imam tu pres. Ja sam u ovoj rundu kupio 18, ali. Kad si pička. Ja imam 46. Kako si je peder, znači hitaš me, dva helta si me hitao. Iz pičke lepe materine, kako peder si ga nemaš. Au, javate. Gledaj ti je jelte. Jao, ja ne verujem, znači sve ću da izgledam oko sebe. Mani spodno gleda. To je to. Bro, pederu mali bre. Nikad ne zna da hoda bre u igrici. Ugašen mu autoran. Kako ovo me ima sisto ubio, znaš? Kako mi silo? 49. Jaja, ti kako tu kilo od ovu nogu hitaš. Ja što uključuje. Ovo piše kao u ovoj, na ovoj tabeli. Strasno jebote. Kako mi kilo? 51. Ja 48. Pičko jedno. Pičko, ja sam živio u dota. Pa zbog toga što si pička. Pa opet si na haju ubiješ me 20 puta. Na sponju ovako ko pička mi se iza leđa mi se nabiješ. Ja nisam tu bio. No, ha, ili kad će, kad će land. Tio! Or, zlap, or, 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 or. Au, brate, ja ne vedem kakav si pederče, narace. Koji si peder jebote, što tako igraš jebote?
stara, tebi svako peder. Pa staneš ti koliko pederčina neka na prozori čekaš. Pa što ga otvaraš? Znači, koliko sam sad? 14. 2. Koliko imaš kila? 53. Ja 52. Koliko imaš kila? 53. Pa urat. Kako te kako pičke igraš, brate mili? Pa ti ja sam neki to za... Pa hoću zbog toga što si ti zaličiš te čarađe, ja nisam ni lendo jebote. I poslije kako imaš 53 kila. Glava, vrata, šta radi? Kako je nema tu jalan, vrata? Nije. Koliko imaš kilo? 54. Ti? 55. Aj, brate. Imajte na mikro. Češ ti igramo s mikrom? Divno, divna igrica. Nema materijale. Sad sam ti na free shop. Kaka si pederčan, ja ne verim, ne vidim ono. Koliko imaš kilo? 56. Kako? Koliko imaš?
I mene je. Ajde, ritmo ide. Pa šta? A co? A co? Kakav peder je. A ovo, brate, ne verujem.